Snimamo Survival Evolved DAP na telefonu i ićemo sad u cilju današnje epizodi će biti samo da napravim kuću, vode, ništa. Idemo, tamo je traktor, mislim trajka. Ko je sad ovo napravio? Neću da mu rušim. Idem, bežem, mi igramo na serveru, mislim ja. Pišite u komentarima da hoćete da igram, na primjer, Megaplayer ili neki tamo, ne znam. Samo pišite ko će. I skupljam kamenčiće. Joptera, ne znam kako, ja sam je jedan već pripitom Jopteru, jako je lako. Prelako je. Padaju brzo torpor, pa zato ne može. Brzo torpor, pa zato ovo teško se pripitomljava, ali uzmeš kao narkoberis, ali ono to ne jede pa moraš. Ne, pokazat ću. Ne znam nija šta pričam. Ovo ćemo tutorial kako u prvu epizodu napraviti kako da se smestite u prvu epizodu tutoriala. Ili kako dobiti barem teru. Barem. To je jako lako. I naravno da vidim šta mogu da craftam. Šta mi treba? Wood. Drveća, samo da me ne ujedu ovi pajrane. Ok. Da pređem. Eno ga trajk. Hladno mi je briga. I da, znači u ovoj epizodi ćemo pripitomiti kornjaču. Biće kako pripitomiti kornjaču tutorial. Čekaj, to je pirana. Nije, ali voda. Ovo je hoda pod tu. Gdje je ugušiš se? Ajde. Samo treba naći kornjača. Evo. Ja sam jedva uzeo u mom singleplayeru pripitomio kornjaču u level 30. To je very nice. I ne znam kako se zove ta životinja. Ne znam kako je Egiper nazvao tu životinju. Mislim, pohodljice, ali ne znam kako zove. H2O. Šta je ovo? Ništa. Ja ovih imam level up, ali gušit ću se ako to bude. Zašto u Arku se toliko sporo pliva? Šta? Ne. Ne. Zar sad? Ajde, uzdahni gore. Idi gore. Ja se ugušiti. Ugušit ću se opet. Gore idi. Ja nisam normalan. Umr sam. Da, naravno sam umro. Zato što ovaj moj ne znam ni da pliva kako treba.
Ni da plivaš, ne znaš. Tu sam ja umro. Nemoguće. Što bi ja tu išao? A ne vredi, šta? Imao sam samo neke stvarčice. Stavio sam u okšig. Do plivanja. Mislio sam da će mi to nešto pomoći. Čuli smo malo stvari. Idemo šta da cepam drvo. Brani drvo samo. Samo daj jedno drvo. To. Ok. Sad mislim da mogu da napravim. Još ne mogu, šta mi treba? Tarča. I ovaj pendrek. Palicu, ta. Ja zovem pendri. Ta palica ne svešćava životinje. Tamo 100% su neke... Rekao sam da neću da lovim tuđe stvari, samo udaram ovo. Mi ćemo da pređemo ark, mi ćemo da pobedimo bossa. Idem po ovo, uzet ćemo kuplje skoči. Neko napravio zid, to tač, treba mi 3 tača. 3 tača, 1, 2. Makar mi baš to. Ćemo pikatla. Sad ćemo ga ovdje. I sad udarim s njim. I Pikachu. Ajde bre, šta još mogu napraviti? Neću, treba mi flint. Isprvo ću da vidite flint. Sam rekao, napravit ćemo ovoga. Napravit ćemo ovo. I još ćemo da udaramo. Ne znam zašto, metal može. Ej bre. Idemo nazad. Pić mi dosta ovo. Nisam napravio ovo tu. Ovo tu mi treba voda. Onda ja probacim ovo tu. Jo. Nisam, ovo je Redi si pripitomio ovog. Ne, nije. Ja bi njega da pripitom onog malog. Šta mi treba voda. Vod sam rekao. Nemoj još lička meni. A ne, mjesto da budu. Ne, kako me? Izvini se. Ajde, beži bre. Evo cekir u glavu. Ubije. Level 2. Imao 18 kjavati. Jednom sa cekirom da ga lupim. On je dedar. Vidiš šta se mi goji. Gdje mi su? A je real problem? Nije. Ući mi sekira još malo. Ne.
Mislio sam još malo do levela. Gdje je ovo drvo? Tamo sam umro. Hladno mi je. Hladno mi je. Tamo je trek. Ne bi baš kod njega da idem. Ne bi. Tamo sam ja umro preplivo. Nisam preplivo. Ugušio sam jer nisam mogla pliva. Sad ću ići normalnim putem. Evo ću ubiti. Evo treba za meso. Ok, ne znam zašto ne bežim. Dođi kod... Hvala bre, rekao sam. Evo ti. Kako se već nahinu? Nije. Što? Ovo je neki penjač. Evo ti, evo ti, evo ti, evo ti. Ajde više udri. Gdje sam nastao? Koliko je ovo level, brate? Ima skoro 400 HP. To kože, to. To. Gladan sam. A nemam ništa. Imam nešto drva, imam. Ovako. Ugačak. Kopiraj se od tih flera. Šalim se. Čekaj da idem ovdje. I ovo stavim ovdje. To se tu. I ja idem. I više nisam gladan. Čekaj da se sve isprajem. A za to vrijeme mogu kopati sam. Mogu samo kopati. Navezala sam. Zaboravio sam to da stavim. Znači žensko sam jer su mi tako dali. Uzet ćemo ovo tu. To tu. I... čekamo. Gledani smo. Sad čekaj. Stavi meso. Uzet ćemo još jedno. Pa sve jedemo. Eto ga. Sad ćemo čekamo da se ovo ispeče. Da vidimo, tamo nam je hladno. Ovako ćemo uzeti ćemo još torč. Pa će biti jako svetlo. Ćemo staviti tamo. Biće malo slabije, ali možemo barem ovdje dođemo. Sad čekaj, moraš uspravno da staneš. Stani uspravno. Uspravno. Stani. Kad sam rekao. Uspravno. Kad sam rekao uspravno. To sam jednom uradio. Evo ovako. I samo ne da padneš. Držat ćemo mi to u ruci. Ne, baci ćemo pa neko, ne može da budu. I čekamo samo još novi level.
Šta sam rekao? Idemo u movement speed. Od ovoga pa će nam trebati touch. Wow. I... Čekaj. Simple bad. I to je to. Ćemo sa first light. Treba će nam mesine. Koliko je imamo? Čekaj, sam ja evoluirao za koplje. Da mogu da... Jesam, pošto ne napravim koplje. Za koplje mi trebaju puno drveta i fajbera. Pa da nađem neki buš, pa ajde da sam pored buša. Ovo će se nestati za 10 minuta. Ok, uzmi meso uzmi. Ja metal. Crafting. A šta mi treba za krevet? Jao. A, to je touch. Jedna koža nam treba. Jer imamo 39, a treba 40 koža. Inače, zovem se Milojica level 5. Piše nam. Ja, nisi treba tako da se nazovem. I ja, nešto zaboravio sam. Nema veze. Nisi treba tako da se nazovem. Pišite ako hoćete serijal. Ovo. Transfer. I ovo ćemo da uništimo. Jer idemo odavde. Samo to. Pa uzet ćemo. Yes. Tražio sam te pola večnosti. To je dodolica. Daj mi. A, misliš 6. Samo skida. Čekaj, jaka dodolica. Level 25. O, daj mi kože. Da, ej ti. Nemoj nikome da kažeš. Ti ubio brata. Pa koji ste vi ovo level 10? Što je nešto jaki? Gdje si pobegao? Ko je to? To je Titanosaurus. Nemoj da... Pregazio si mi Doda. Doda. Gdje si pipnem ovog? Nije ovo Titanosaurus. A, ovo je Brontosaurus. Neko Saurus. Brontosaurus, Titanosaurus. Kurnjat. Sad ćemo da vidimo jer sam dobio, mislim, i čekamo samo još jedan level i možda da pritamljamo kornjaču. Sad da vidim da imam kamenja. Pa nemam. Imam, bacio sam ostalo 4 da
Znači moram skupim kamenje. Baci ovo. I kamenja. Biće nam 30 dovoljno. Ja jedva nešto vidim, ne znam. Vi skoro i ne vidite. Ajde bre, stavim sekiru. Mislim ćete sad vidjeti. Evo ga Brown to. Još malo pa ćemo moći kornjaču da pripitamo. Ne znam. Mislim. Slim. Barem možda. Ne znam. Neću pripremiti epizodu. Slim možda hoću. Pa ajde, ovo će biti prva epizoda u serveru. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!